Ove jabuke možda izgledaju isto, ali su zapravo potpuno drugačije, zato što jednu od njih štiti Reviona. Fungicid poslednje generacije na bazi aktivne materije Revizol. Sa novim FlexiPower molekulom koji omogućava i do 100 puta snažnije vezivanje za patogen u poređenju sa standardnim triazolima, Reviona predstavlja pravu revoluciju u zaštiti jabuke. Suzbija 3 najznačajnije bolesti, čađavu krastavost, pepelnicu i alternarijsku pegavost. Reviona pokazuje efikasnost i u uslovima gde imamo razvijenu rezistenciju. Deluje preventivno i kurativno na svim temperaturama. Izuzetno je selektivna, otporna na spiranje kišom i lako se meša sa drugim sredstvima za zaštitu bilja. Reviona vam pruža sigurnost u svim uslovima, olakšava proizvodnju i čuva vaš rod. Bolja i drugačija. Reviona. BASF. We create chemistry.